Kad je u pitanju proslava maturske večeri, dobar deo učenika se izjasnio za proslavu mature, ona je zakazana, odnosno rezervisan je termin u restoranu, ali je sve to posle 21. juna kad se čeka neka dozvola kriznog štaba, kako se radi o maturantima koji su punoletni, oni to sami organizuju bez organizacije škole. Profesori će biti pozvani ko želi da se pridruži na proslavi i nadamo se da će se umeđu vremenu dozvoliti proslave. Mi imamo dva odelenja, to je oko 45-50 učenika bi prisustvovalo toj proslavi mature.